120 sekundi Televizije Banat. Dobar dan, moje ime je Danijela Korać, vi pratite vesti za 13. februar. 45. sednica Skupštine grada Vršca zakazana je za petak 14. februar. Za dnevni red predloženo je 7 tačaka. Odbornici će razmatrati odluku o odvođenju i prečišćavanju otpadnih i atmosferskih voda, odluku o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac o konverziji potraživanja javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac u kapital centra Milenijum AD Vršac, rešenje o imenovanju gradske izborne komisije, program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine grada Vršca za 2020. godinu i drugo. Rok za uplatu obaveze za prvi kvartal godišnjeg poreza na imovinu za ovu godinu je 14. februar, saopštio je Sekretarijat za javne prihode. Prema zakonu, porez na imovinu se plaća tromesečno u roku od 45 dana od početka tromesečja. Isplata posebne novčane naknade za januar 2020. godine korisnicima kojima nedostaje do 5 godina do ispunjavanja prvog uslova za ostvarivanje prava na penziju biće izvršena danas, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Udruženje kreativnih žena i Kulturni centar Vršac pokreću projekat Kutak koji ima za cilj podsticanje kreativnih kapaciteta lokalne scene. U okviru ovog projekta jednomesečno u prostorijama Kulturnog centra Vršac biće održane izložbe, sajmovi i radionice. Prvi u nizu događaja je prodajna izložba unikatnih proizvoda povodom Svetog Trifuna dana zaljubljenih u Domu vojske danas i sutra od 12 časova. Desetak izlagača predstavit će Vršćanima svoje kreacije. 15. februara širom cele Srbije Nurdor će obeležiti svetski dan dece obolele od raka po sloganu "Mnogo je važno da zagrliš snažno". U Vršcu na trgu Svetog Teodora Vršačkog biće obeleženo od 12 časova. Vršački atletski klub 1926 u nedelju 16. februara po 9. put organizuje Vršački beli kros. Kros će se održati u gradskom parku, a zainteresovani takmičari mogu se prijaviti na mail jovanović.dražen@mts.rs ili na telefon 060-6631-529 najkasnije do 14. februara. Do kraja dana u Vršcu sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 11 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetan dan. 120 sekundi Televizije Banat.